Verovatno, na sreću, većina nas ne može ni da zamisli kako je kada na svetu nemaš nikoga, baš nikoga svog. Kako je to kada za života promeniš nebrojeno kuća, a ni jedna nije tvoja. Kada strepiš da li ćeš sutra imati krov nad glavom. Sve ovo i mnogo više od toga proživeo je Zlatko Meduš iz Golubinaca. Ali Meda, kako ga prijatelji zovu, nikada nije gubio nadu. Zvezde su se poklopile i pravo iz Loznice Zlatko je Slavko Ljubić Ljubičić poklonio motor namenjen osobama koje se teško kreću, a sve to preko beogradske organizacije Dečiji snovi. Ovako zlatna jedna pravica što ja zovem, prevoza sredstvo, mnogo znači. Teško kretanje je jako teško, a ovo će mnogo olakšati mi život, kretanje, druženje sa ljudima, obavljanje nekih kličnih potreba, nabavku, bukvalno ceo život će mi promenuti. Nije slučajno, nego je prosto, ja mislim da je zaista Bog je tako namestio da danas budem u Golubincima i da ulepšamo život našem korisniku Zlatku i zaista mi je zaista puno srce zbog toga i baš sam onako uzbuđena, eto, kao da je danas moj dan, a ne Zlatkov dan. Meni je drago da i volim da pomognem, ali još mi je draže kad vidim da je čoveku stvarno potrebno i da ima svrhu ta pomoć. Razumete, to mnogo znači i za nas koji nudimo pomoć i za one koji primaju. Ali tu se priča ne završava. Istog dana primio je još jednu veću i važniju vest, a to je da će konačno, posle 56 godina života, dobiti svoj krov nad glavom. Ovo obećanje biće ostvareno zahvaljujući zajedničkom trudu i posvećenosti lokalnih vlasti, organizacija i pojedinaca koji su se okupili kako bi pomogli ovom čoveku velikog srca. Vama to možda će zvučati malo čudno. Ne znam da se obradujem, živim u strahu da mi ta radost se ne ugasi. Ali velika mi je sreća doći do svog krova nad glavom. Znate šta je jako teško se potucati po tuđim kućama da kažemo jeste to bio neki skromni dom da te neko zbrinuo, ali ovo je mogućnost nekog životnog trajnog rješenja. Malo ljudi u ovakvoj situaciji, životno i zdravstveno kao što je moja, uspeju da dođu do nekog trajnog rješenja, takozvanog krova nad glavom, ali da je nešto odakle me niko pomerati neće. Koliko ste do sada domova promenili, jel znate? Pa vidite, ovo je peto domaćinstvo koje održavam, dosta kuća sam prošao, kažem, bilo je situacija malo bolji i mnogo gori. Mi već o tome razgovaramo i radi se na tome već druga godina. Zlatko je konkurisao jer je jako ugrožena osoba i osoba sa invaliditetom. Znači u Staroj Pazovi danas smo dobili vesti da će za neki dan Zlatko dobiti ključ, da će se useliti u stan koji će biti njegov. Kad sedne na svoje vozilo i provoza se, biće mu život mnogo lepši i lakši. Zlatko, koji je rođen sa blažim oblikom cerebralne paralize, član je Feniksa od 1996. godine i sa ponosom priča o tome i ističe da ne zna šta bi da nije njih. Mi to gledamo kao jednu veliku porodicu. Delimo probleme, delimo brige, pomažemo jedni drugi i najvažnije je imati međusobno razumevanje. Upoznati ovakvog čoveka dragoceno iskustvo, a još dragocenije biti deo njegove sreće. I baš zato se radujemo našem ponovnom druženju, ali u Zlatkovom novom domu.